Pored mene je i Stefan Janković. Stefan je teška, jako teška, naporna utakmica, tesna na mali broj poena, nažalost na kraju niste uspeli da prelomite, bili ste nadomak nerešenog ishoda na 2 minuta pred kraja, ali šta je presudilo? To je ipak Panathinaikos, mislim svaka ekipa u Euroligi će da te kazni na te male sitnice i greške, ali Panathinaikos je Final Four ekipa i napravili smo neke te lopte, skok, napad, tu malo koncentracija, male greške, sitnice, nije to sada veliko stvari, nije to neka energija, nešto, mislim, nosila nas Pionir opet, vratili smo se sa puta, baš je bilo naporno, ali znali smo, mislim, videli smo ovo unapred, znali smo raspored, i male greške, mislim, imali smo dosta šanse, imali smo dosta, da ne kažemo da nismo, imali smo dosta šanse i Panathinaikos, kažem, to ti je Final Four ekipa i moraš maksimalno da odigraš i sve korektno i nismo, desi se i idemo dalje, spremamo se sada za Megu i Milano tamo. Dobili ste i novog saigrača Dylan Ennis, kako se on uklapa? Moj brat iz Kanade, da, pa dobro, mislim, i njemu je, nismo imali, nije on, mislim, nismo ni mi imali neki treningzi i on je bukvalno kroz utakmice sada mora da se uvede, sad ćemo da imamo 3-4 treningzi i mislim, on će da se uvede, zna da igra. Da. Koliko znači što ste se iz arene vratili u Pionir? Ipak 7000 ljudi u Pioniru nije isto što i 7000 ljudi u areni. Pa da. Si mogu da primetim? Pa da, jeste, bolja atmosfera. Ne mogu ja sada pričam za arenu, nisam nikad igrao kad je tamo bilo puno. Da. Ali što smo svi pričali, što sam ja sada od ove sezone, Pionir je Pionir. Hvala i puno sreće u nastavku.